Ovako, šta se dešava sa Singi od kad je ugledala svetlo dana? Gde je sve bila, šta je radila, koliko je porasla, koga je upoznala? Singi je, ima dakle, svoj novi život. Nalazi se u svim najboljim mogućim ovim knjižarama. Uglavnom Delfi, Laguna, naravno. I raste polako. Šalju ljudi, u stvari, fotografije Singi sa njihovom decom. Neki su recimo svoje novorođenče pokrili sa knjigom čisto da dete tu ne bude hladno. Znači, dešava se svašta, ona ima svoj život koji ja više ne mogu da kontroliš. Ovo mi je prvo iskustvo, pa ni ne znam šta se radi u tim situacijama. Dobro, sad si ušao u izdavaštvo, kako ti sad izgleda, pogotovo iz ove perspektive jedne velike strukture? Sad si ovako na sajmu knjiga, knjige, sve oko Singi, kako ti to izgleda? Izgleda, naravno, potpuno nestvarno i pitam se, ako sam već znao da crtam kao klinac, zašto se time nisam ozbiljnije bavio ranije. Zato što je ovo ispunjenje jednog unutrašnjeg sveta, u stvari, koje čuči godinama dok ne dobije svoju priliku, jer svi jurimo za nekom egzistencijom i zaboravljamo neke svoje sposobnosti, talente, snove i tako dalje. I ja moram da te pitam, čekaj, da, uporedi nam, molim te, Lagunu sa nekim svetskim brendom. Znači, u pitanju logotip, imidž, šta god, daj nam neku asocijaciju. Pa dobro, Laguna ima jedan specifičan vizuelni identitet koji je prepoznatljiv jer je svuda prisutan i to je onako što bi rekli, svi znaju kako taj logotip izgleda. Ono što Lagunu spaja, vodi u svet nekako, da kažemo, svetskih tih rešenja idejnih, kao što su neke od ovih poznatijih, pogotovo američko, tamo pratim što se dizajna tiče, znam kako izgledaju baš svi, to je sve rame uz rame, ne bi nikako mogao da kažem da to nešto ne valje ili da kaska za svetom, nego naprotiv, vrlo je solidno. Crveno-bela kombinacija je uvek dobitna, to se najbolje vidi.